Dobroveče, vi pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 7. april 2021. U Srbiji su, prema poslednjim podacima, bitku sa COVID-19 izgubila 42 pacijenta. Potvrđeno je 3615 novih slučajeva zaraze koronavirusom od skoro 16.000 testiranih osoba. Broj novih slučajeva zaraze virusom COVID-19 je poslednjih dana u blagom padu. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici na teritoriji opštine Stara Pazova, za jedan dan je zvanično registrovano 33 novozaraženih. Broj aktivnih slučajeva je 835. Ove nedelje ekipe Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počele su da sprovode imunizaciju i po mesnim zajednicama, pa su juče i danas vakcinisani građani Golubinaca, a sutra građani Surduka i Krnješevaca. Potom sledi pauza zbog procesa revakcinacije da bi se sa vakcinacijom po ostalim mesnim zajednicama nastavilo sredinom sledeće nedelje. Prelazimo na ostale vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio danas, nakon otvaranja petlje Batajnica, kojom stanovnici tog naselja dobijaju direktan izlaz na autoput E75 i vezu sa starim novosadskim putem, da je to veliki dan za Batajnicu i da će ta petlja ne samo smanjiti saobraćajne gužve, već i privući nove investitore. Vučić je naglasio da je taj projekat bio ugovoren za 9,6 miliona evra, a da je završen za 8,8 miliona evra, što je prvi put da je neki infrastrukturni projekat završen za manje novce pre roka, ali sa svim dozvolama. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta posetili su danas Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije, Nacionalnu kuću fudbala u Staroj Pazovi. Oni su obišli teren i razgovarali sa rukovodstvom Sportskog centra i predstavnicima turističke organizacije o značaju ovog centra za turizam, ali i o planovima za razvoj ove grane privrede u saradnji sa sportom. Ova poseta je deo aktivnosti u okviru sagledavanja situacije na terenu pred donošenje nove strategije za razvoj turizma u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Kuća fudbala u Staroj Pazovi sigurno je jedna od najprestižnijih i najelitnijih sportskih kompleksa u ovom delu Evrope, pa i šire, mogla se čuti, i predstavlja dobar primer na koji treba da se ugledaju kako sportski, tako i turistički radnici. Opština Stara Pazova je u okviru aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja počela podelu 230 autosedišta roditeljima dece rođene u periodu od 1. januara do 31. decembra 2020. godine. Uručivanje autosedišta za prevoz dece od 9 do 36 kg zbog epidemiološke situacije organizuje se po mestima Staropazovačke opštine pojedinečno. Roditeljima iz Nove Pazove autosedišta je uručio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Iako je bio raspisan javni poziv za dodelu besplatnih autosedišta, lokalna samouprava nije obezbedila sedišta samo za decu čiji su roditelji učestvovali na konkursu, već za sve prvorođene bebe u protekloj godini. Rukovodstvo opštine je najavilo nastavak akcije, te će u cilju doprinosa bezbednosti i najmlađih putnika u saobraćaju i podrške bračnim parovima u odgajanju dece, autosedišta za decu biti dodeljivana i tokom narednog perioda. Crveni krst Stara Pazova svake godine obeležava Svetski dan zdravlja 7. aprila. Ove godine, baš kao i prošle, ovaj dan je obeležen u jeku pandemije koronavirusom. Volonteri i zaposleni u ovoj humanitarnoj organizaciji uličnom akcijom u Svetosavskoj ulici u Staroj Pazovi delili su flajere i informisali javnost o poštovanju preporuka koje se odnose na zdravstvenu bezbednost i pomoć različitim kategorijama stanovništva u pristupu zdravstvenih usluga i imunizacije. Kapiten fudbalske reprezentacije Srbije Dušan Tadić priključio se humanitarnoj akciji za pomoć dečaku Gavrilu Đurđeviću, za čije je lečenje potrebno 2,5 miliona evra.
Tadić je ostavio na aukciji potpisan dres Ajaksa, čiji je kapiten, i svi zainteresovani moći će u narednih 5 dana da se nadmeću za ovaj vredan sportski suvenir. U akciju su uključeni i srpski reprezentativac Stefan Mitrović, koji je dao na prodaju dres i kopačke, trener fudbalera Crvene zvezde Dejan Stanković i drugi. Sedmoaprilsko jutro osvanulo je sa snegom, a 8. aprila jutro će biti hladno sa slabim prizemnim mrazem, ponegde se očekuje i slab mraz na 2 metra visine. Najniža temperatura od -3 do 1, a najviša od 8 do 12 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.